Beograde, dobro jutro. Asocijacija fotografskih autora i Centar za integraciju mladih u martu ove godine pokrenuli su jednu priču i ušli u projekat za koji nisu mogli tada da znaju kakav će biti kraj. Možda je pomalo bilo i neizvesno s obzirom da je reč o prvom takvom projektu koji je pokrenut kod nas. Sećate se projekta Oko ulice, čiji je cilj da putem fotoradionice, izložbi radova krenu sa socijalnim uključivanjem mladih ljudi koji žive i rade na ulici. I prva grupa polaznika s vratišta za decu je, da tako kažem, privela kraju i stigla do kraja u ovom projektu. I onda su rešili da to sve nekako ozvaniče i to večeras u 18 sati u Domu omladine, kada će biti negde organizovan i upriličen i završetak ovakvog jednog projekta, velikog projekta moramo reći, i kada ćete moći da vidite sve šta je to što su ovi polaznici s vratišta i mladi ljudi naučili i savladali zapravo osnove fotografije. Sa nama Dragan Kujundžić iz Asocijacije fotografskih autora, fotograf i možemo reći idejni tvorac zapravo ove priče. Pa ja i kolega Šafar i ja smo idejni tvorci. Dobro, koordinator projekta. Sa nama je i Mirjana Bajsert, menadžerka Viva Vox hora, čuvenog Viva Vox hora. Zašto hora Viva Vox? Čućete. Dobar dan. Dobro nam došli. A sa nama su i polaznici ovog projekta i korisnici s vratišta, je li tako? Sadik Ibrahimi i Amir Kadrijević. Jesam dobro rekla? Dobar dan. I dobro nam došli i vi. I da li za sebe sada možete da kažete da ste dobri fotografi? Da. A šta je to što ste vi naučili? Šta je to što vam je postalo negde najzanimljivije kod fotografije? Jeste li vi sada fotografisali? Čini mi se da ste imali punih 6 nedelja za to da zabeležite šta vam je to najzanimljivije na ulicama Beograda. Šta si ti fotografisao, Amire? Fotografisao sam sve, ono. Šta najviše? Šta ti je bilo najzanimljivije? Pa, najviše skoro zgrade, ono, slikamo. A zgrade? A Sadik? Pa isto tako smo slikali iz zgrade, pa... Ljude, pa neke senke, sve pomalo. Senke? Da. Aha. Jesi naučio to da radiš? Da, naravno. Jesi, pa to je bilo najvažnije. Dragane, da se vratimo na početak moje priče na onaj uvod. Da li ste mogli da zamislite na početku realizacije ovog projekta kakav će biti ishod, kakav će biti kraj, s obzirom tako nešto prvi put kod nas pokrenuto? Pa ja lično sam dosta očekivao i ipak moram da kažem da je to i prevazišli su moje očekivanja. Prvo motivacijom, prvo uopšte kako su prišli celom projektu, kako su prišli celoj toj priči. Mi nismo se trudili uopšte da im damo teme koje će da slikaju, samo smo pokušali da im naučimo tehnički, da ih naučimo kako da fotografišu. Oni su sami birali, odabrali teme. Na kraju je tema ispala Beograd, praktično. To je onako, može se kaže da je opšta tema to. Sadik je rekao, oni su dosta fotografisali i te senke ljudi po ulicama. Bilo nam je jako lepo vreme svih 6 nedelja i to su iskoristili tako da naprave malo, to su malo, može se reći, umetničke fotografije, jer to nisu onako čiste ljudi kako hode ulicama, nego više njihove senke. Kroz ogradu su slikali opet nešto u drugom planu. Što znači da ste negde zadovoljni kvalitetom tih fotografija? Ja sam jako zadovoljan, ja bih volao da ljudi koji to pogledaju, koji budu vidjeli danas večeras u Domu omladine, da isto prokomentarišu. Ja lično kao fotograf sam zadovoljan. Puno je tu emocija, puno je tu inspiracija, vidi se da su motivisani, vidi se da su slušali na tim radionicama, da su slušali, da su pazili, da su iskoristili te neke sugestije. Što znači da je bilo negde i dobro funkcionisala i ta saradnja sa Svratištem koji inače obeležava 5 godina postojanja. Moramo kažemo da oni večeras takođe proslavljaju 5. rođendan. Da, mi smo spojili praktično, to su 2-3 stvari smo spojili. To je ta izložba Oko ulice, završna izložba projekta, 5. rođendan Svratišta. Hor Vox će nam uveličati to slavlje. Sad ćemo to da čujemo. Cela ta organizacija je tako napravljena da praktično bude u funkciji Svratišta i dece. Viva Vox hor, prvi put sarađujete na ovakvom jednom projektu. Da. Jeste imali prilike do sada sa Svratištem, recimo? Do sada nismo sa Svratištem. Radili smo humanitarne koncerte, ali ovo prvi put sa Svratištem. Nas je u stvari kontaktirala grupa studenta sa FDU-a. Dobro. Oni su htjeli da naprave neki koncert koji bi pomogao Svratištu, humanitarni koncert. Došli su do njih, saznali za celu ovu priču i kada su došli do nas, nama se jako svidelo što je sve to tako uklopljeno. Ima bukvalno prelaz slike, filma na zvuk
i mi smo htjeli da se uključimo. Da, studenti Fakulteta dramskih umjetnosti su zapravo i pokrenuli ovu priču. Oni su negde inicirali ovu podršku u svratištu za decu, jel da? I kroz taj humanitarni koncert. Da, njihova ideja je bila, praktično se sve to sklopilo u korist svega toga. Znači, njihova ideja je bila da naprave, sa Viva Voxa naprave humanitarni koncert, gde bi ulaznice bile školski pribor za decu u svratištu i to je tako. Znači, to je sad ispalo da je rođendanski poklon, znači, kad se zove na rođendan, red je neki poklon, znači, poklon je nešto od pribora za školu, pa se spojilo s tim da smo mi, kraj projekta je tu bio, tako da smo, praktično nismo to sve planirali, ali ovako je, tako je to ispalo. Dobro, izložba fotografija koja će biti organizovana je donatorskog tipa. Da, te fotografije, mi smo Gde idu sredstva od donacije? Mi smo ceo projekat pokrenuli, imali smo, nama je OSA štampala, Coca-Cola, Telekom, Comtrade, međutim, slike su na prodaju. Slike su opremljene sa paspartuom. Cilj prodaje je da se oformi fond za školovanje dece iz svratišta. Znači, praktično, oni imaju neka formalna obrazovanja, imaju završene osnovne škole, međutim, trebalo bi ta sredstva da idu u neki fond koji bi njima neke zanate obezbedio, nešto bi se to odabralo. Jednog dečka mi insistiramo da ide da se bavi fotografijom, da proba da se obuči za fotografa. Pokazao nam se kao malo bolji talenat za ovo. Odlično, odlično. Mirjana, naziv humanitarnog koncerta je Pesma deci. A šta je to što ćemo mi moći da čujemo od hora Viva Vox? Pa čućete neke naše stare pesme, ali spremamo i nešto novo. A vidjet ćete da li će biti pesma ili nešto drugačije. A posebno stvar koja se sprema za kraj je pesma koju će izvesti deca iz svratišta. To će biti šlag na torti. To je zanimljivo. Jeste uvežbavali sa njima? Ne, mi ćemo tu biti samo kao statisti, ali oni će tu biti zvezde na samom kraju. Pokušat će da ih isprate malo sa svojim prelepim glasovima. Klinci imaju tu neku numeru, to je pevačko-igračka numera. Oni to vežbaju već danima i onako uzbuđeni se oko toga. Da na neki način, još na jedan način aktivno učestvuju u celoj priredbi. Dobro, što znači da Hor Viva Vox u narednom periodu i narednih godina možda možemo viđati na ovakvim projektima? Da, naravno. Mi se trudimo da se uključimo što više možemo. I da date podršku, svakako. Svakako. Dobro, a vi? Sada ste postali mnogo kreativniji, naučili više o fotografiji. Hoćete nastaviti da se bavite fotografijom? Pa, nadam se da hoćemo. Da, jel da? Možda jednog dana postanete profesionalni fotografi, ali nemojte da se uobrazite, dođete ponovo u Studio B. Važi? Naravno da hoćemo. Puno sreće. A doći ćemo večeras da vidimo šta ste vi to radili tokom tih 6 nedelja i kakve su te fotografije. Mnogo su dobre. Mnogo su dobre, verujem. Skromno. Večeras u 18 sati u Domu omladine. Da. Je li tako? Izložba fotografija, koncert i mnogo dobre i pozitivne energije i atmosfere. Hvala vam mnogo na današnjem gostovanju.